I ćao svima ljudi, danas smo napokon krenuli da snimamo aktivno i iza mene priroda, znači baš super. Idemo, danas ćemo isprobavati pića iz Crne Gore, zato što sam ja bio na letovanju i onda sam kupio piće i sad je vreme da isprobavam. I da krenemo. Prvo piće je ovako izgleda. Au. Evo ovako izgleda, žute boje od kruške. Ajde. Miriše na krušku, vidi se očigledno. Uf, ovo piće. Ovaj sok baš i nije nešto. I svako piće ćemo da ocenimo ocenom od 1 do 10. I za ovo piće dajem ocenu 6. 6 nije baš nešto. I idemo na sljedeće piće. Vidite kako peni. Vrlo zanimljivo. I subscribeujte se na moj kanal da dođemo što pre do 100 subscribera. Sljedeće piće je ovo, rozlo. Zove se neki nice tea. Ovako izgleda. Ajde da isprobamo ovo piće. Ovo piće je vrlo dobro. I od brusnice, kao što možete vidjeti, neki pingvin tu nešto. Dobra je ambalaža. Ocenu za ovo piće ću dati 8. Sljedeće piće je u limenci. To je energetsko piće. Ovako se zove. U limenci, ajde da ga isprobamo. Vrlo dobro mi miriše. Ajde da ga isprobamo. Prospe po sebi. Boja je žuta kao što možete vidjeti, a i ne možete. Dobro, ne veze. Obično energetsko piće, nije ništa previše dobro. Ocjene za ovo energetsko piće ću dati, pa može jedna osmica isto. Eto. To su bila ta tri napitka što smo danas isprobali. I to bi bilo to za ovaj video. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!